Ministarstvo prosvete i vlada Srbije pripremiće izmene dva zakona kako bi se stvorili uslovi da država sačini udžbenike za osnovnu i srednju školu za srpski jezik i književnost, istoriju i geografiju. To je dogovor koji su juče postigli predsednik Srbije Aleksandar Vučić i Branko Ružić, inače prvi potpredsednik vlade Srbije i ministar prosvete. Kako je na svom Instagram profilu objavio predsednik Srbije, ti najznačajniji udžbenici moraju da budu deo srpskog izdavaštva i posao od najvišeg javnog interesa. E sad je pitanje zašto nisu bili do sada. Zašto je zakon o udžbenicima 2015. u poslednjem trenutku povučen iz procedure? E, to su samo neke od tema za bivšeg ministra prosvete i mog gosta ovoga jutra, Srđana Verbića. Dobro jutro, dobrodošli, izvolite. Dobro jutro. Dugo se nismo videli. Tako je, da. A recite mi, pratite, pretpostavljam, sve ovo što se dešava. Naravno, i kao roditelji. Tako je, da. I šta kažete? Šta je onako, sad vas pitam, kao potpuno običnog građanina ove države, sa svim obrazovanjem koje imate, šta kažete kad vidite na televiziji šta se dešava u ministarstvu? Pa, dakle, ministarstvo ima milijardu poslova koje treba da obavi i udžbenici su samo jedna od tih stvari. I ja shvatam pod kakvim su pritiskom ljudi koji rade u ministarstvu, jer zaista ovo lobiranje nije zakonito. Prevelik je interes izdavača, a mi treba da pravimo udžbenike za učenike, a ne za izdavače. I to je ona ključna stvar. U krajnjoj liniji nama ne bi ni bio potreban zakon o udžbenicima. Prosto država može da propiše kriterijume. Donese odluku, je li tako? Pa da, propiše kriterijume kako se pišu. Dakle, šta treba da bude u tim udžbenicima? Napravi komisiju koja to akredituje. Ali ja sam razumela da to već postoji. To već postoji, ali u krajnjoj liniji ne bi nam bio potreban ni zakon. Dobro. Zakon je tu izgleda samo zbog izdavača. A čekajte, što se onda donosi zakon? Zbog izdavača vi mislite, ali u ovom slučaju zakon će se doneti da bi se izbeglo šta? Dakle, to je ono što još uvek ne znamo. Mi imamo najave, kao što vi rekao ste malo pre sa Instagrama, da će tu nešto da se menja, a ne znamo šta će da se menja. Ono što bi trebalo da se menja, po meni, dakle ja ne znam šta će biti u tom predlogu, ono što bi trebalo da se menja to je da se da mogućnost učenicima da dobiju iz nekog bibliotečkog fonda udžbenike. Dakle, to je u većini evropskih zemalja rešeno na taj način. Nemaju roditelji para da kupe udžbenik. Hodu u biblioteku, uzme taj paket, vrati ga na kraju školske godine i to je to. Ali sada to ne može jer se to menja na godišnjem nivou. Pa da. E, pa to je bilo u ovom predlogu zakona 2015. koji je povučen u poslednjem trenutku. A šta se desilo tada? Sećam se, a i pronašli smo sad, spremajući se za razgovor sa vama, tad ste rekli, želimo da budemo sigurni da ono što stoji u zakonu, da to bude implementirano. E šta je dan pre zasedanja parlamenta kada je trebalo da se raspravlja o ovom zakonu bilo sporno i za koga? Za nas iz medija je to delovalo kao gotova priča. A onda je stvarno bio šok. Šta se desilo tada? Pa, upravo to, baš mi se sviđa što je rekao tadašnji ministar. Ja zaista nisam bio siguran šta će biti implementirano tako. Nisam bio siguran i šta će izaći iz Skupštine. Jer kao što znate, Skupština donosi zakone, donosi ministar, tu dolazi da ispred vlade da predlog. A da li će to biti usvojeno? Sa kojim amandmanima? E, to već nismo mogli da znamo, to jest ja nisam mogli da znamo. Pa dobro, ste bili deo vladajuće većine i mogli ste to da dogovorite. Pa, ne baš. Stvarno? Dakle, kao nestranački ministar nisam baš mogao sve da dogovorim, a dobio sam od poslanika raznih informacija da su oni spremni da glasaju za amandmane koji nigde nisu bili pomenuti i koji bi menjali suštinu zakona. I onda kao, čekajte ljudi, pa nećemo da menjamo ono što je suština. E sad... A šta je to? Koji su to članovi zakona koji im se nisu dopadali? Da, sa njihove strane gledista, suština je bila maksimalna cena udžbenika.
Dakle, tu je stajalo da država propiše kolika je maksimalna cena. I ja sam se za to zalagao da se tačno zna propisani obim i maksimalna cena i da po tim uslovima učestvuju izdavači. Što se mene tiče, izdavači ne moraju uopšte da učestvuju na tom konkursu. Ako im ne odgovara maksimalna cena koja je na bilo kom drugom tenderu, nemojte učestvovati ako je to preniska cena. E pa to nije moglo da prođe. Dakle, da ministar, pogotovo tadašnji ministar, kaže e, ovo je maksimalna cena, pa sad vi vidite hoćete li ili nećete. Ok, a kada kažete to tada nije moglo da prođe, kako ste vi osetili da to ne može da prođe, pa ste se povukli? Pa upravo to. Dakle, kako? Tako što ste dobili dve, tri poruke, obavili nekoliko razgovora? Dakle, kompletna je situacija bila takva. To je bilo, svaka poruka je odisala tim. Dakle, ja znam da su predstavnici strane izdavača bili u Skupštini i razgovarali sa poslanicima. A čekajte, što ste odustali? Da li ste se osetili da nemate podršku? Ili ste se osetili da su protiv vas? Velika je razlika. Ne, dakle, da nemam podršku. Tako je. Dakle, zakon je dobio podršku od vlade. Jel, i vlada je rekla, ovo je naš predlog. Ajmo u Skupštinu. Mada, ni u vladi nisu bili sasvim sigurni da je to dobra ideja. Međutim, lobiranje se tu nastavlja dalje. I ja vidim da to neće tako lako da izađe iz Skupštine. Je li to neprijatno? Naravno da je super neprijatno. Super neprijatno. Je li vam neko preti u tom trenutku ili vas samo savjetuje? Pa možete kažeti da su to na granici pretnje. Neko bi to tumačio i kao pretnja i neko bi možda nekog i prijavio, ali... Ali vi niste. Znate, to je hiljadu drugih stvari koje se dešava. Ne može čovjek da se bori na hiljadu frontova. Pa dobro, ali setite se da ste vi ocenjeni tada kao ministar koji je slab. Se sećate toga? Pa jeste, kako niste? Vi ste, dakle, tada je, ja vam sad kažem, deo medija... Slab ministar bi pustio da prođe tako, pa nek izglasaju... Pa dobro, ali niste nam, mi smo znali da stoje lobisti iza toga, ali nam niste dovoljno jasno objasnili da trpite pretnje i pritiske izdavača. Ako bi to bio neki znak snage da ja kažem aha, oni mene pritiskaju sa svih strana. Ne, ja sam procenio da je najbolje povući zakon, pa ajde da ga revidiramo, da probamo da napravimo bolje. Bolje u smislu, ajde, više kompromisa tu sa izdavačima. Iako je meni, naravno, svaki sastanak sa izdavačima bio... Ma, neprirodan. To je potpuno mrsko. Šta imam da razgovaram sa izdavačima, da razgovaram sa predsjednicima roditelja, sa predsjednicima, sa nastavnicima, jel tako? Čak i da se nađem pred nekoliko stotina učenika, pa da pitam njih, jeli, deco, šta se vama sviđa, šta vam se ne sviđa? Pa da tako pravimo. A sa izdavačima, dakle, to su ljudi koji treba da učestvuju na tenderu i nigde da se ne pojave pre toga. Pa dobro, ali kako dođe ministar u situaciju da treba da sedi sa njima i da pregovara? Zašto? Ja hoću da objasnite mi plastično, evo, kao da imam 5 godina, mi objasnite. Vi dolazite na čelo ministarstva. Kako shvatate da vi treba u stvari da sastančite sa izdavačima? Pa, shvatite tako što su oni... lobirali svugde. Dakle, kad vidite predstavnike evropske delegacije, oni vam kažu da su imali sastanak sa izdavačima. Pa onda vidite... To je juče rekao i Žarko Obradović, da su najviše iz Evrope lobirali iz stranih ambasada za neke izdavačke... Bio je Žarko Obradović. Bio je Žarko Obradović. Znači, ja sam zvao i Žarka Obradovića, ga pitam, Žarko, kažite mi, je li u vaše vreme bilo ovako? Kao, jo, samo da znaš kako je bilo. Dakle, to postoji otkako imamo privatne izdavače. I to je... Nisu, naravno, svi privatni izdavači isti. Treba dati mogućnost malim izdavačima koji imaju 2 udžbenika, lepo ih napisali, treba im dati priliku da to objave i da se to pojavi u školama. Ali šta je sad problem? Koliko ja razumem, mi stalno kukamo na državne institucije, na državne firme i tako dalje. I mi smo u stvari, zato što nam se državni izdavač ulenio, uljuljkao, kako god to da nazovemo, njega razbudili i uveli mu konkurenciju. I juče smo mi imali predstavnika državnog izdavača koji kaže da se danas oseća na tržištu
vezanih ruku i nogu, a da ih neko tera da trče na, ne znam, 500 metara, otprilike. I da oni nemaju mogućnost da se takmiče. Je li to baš tako? Gde su oni u svemu tome? Gde je Zavod za učbenike u celoj ovoj trci? Pa lepo ste rekli, ulenjili se, oni ne doživljavaju sebe kao da su na tržištu, oni su javno preduzeće, tamo se ide na posao, tamo se ne ide da se nešto specijalno zaradi. Ja se sećam kako sam 2014. intervenisao i tražio da se ta izdavač, odnosno to javno preduzeće, skine sa liste za privatizaciju, zato što nam treba. Jer da smo tada privatizovali Zavod za udžbenike, mi bi morali da izmislimo novi. Jer Zavod za udžbenike, kako god se on zvao, je nama potreban. Dakle, neko mora da štampa udžbenike i na jezicima manjina, neko mora da štampa udžbenike i za predmete kojih ima malo, gde učenika ima malo u školi koji slušaju taj predmet, srednje stručne škole. Dakle, tamo gde postoji 300 učenika u celoj Srbiji, to neće privatni izdavač da štampa. Razumem, ali koliko sam ja shvatila, oni su potpuno nekonkurentni trenutno na tržištu. Pa ja se nadam da ih neće dalje čapati i da će moći... A ko ih čapa? Pa... Prvo, njima je otišlo mnogo ljudi. Pa to su mi rekli, ali ih ima 200 zaposlenih. Pa ima 200, ali znači oni za mnoge stvari za koje je pre 25 godina nisu morali nikog ništa da pitaju. Sve su sami mogli da naprave, sad moraju da traže podizvođače, moraju da raspisuju tendere za prevod udžbenika. A to u državnoj firmi nije jednostavno. Sad me interesuje kako vi tumačite ovaj predlog predsednika i uopšte ovaj dogovor koji je postignut juče sa aktuelnim ministrom. Dakle, da li vi, ali samo u sferi izdavača, posle ćemo se preselimo i na sadržaj, da li vi mislite da se taj dogovor pravi i da se podrazumeva da će državni izdavač ovo štampati, ili je ovo posao od javnog interesa gde će se opet ići na neki tender, gde će se opet birati najbolji ponuđač? Pa, ovo prvo što ste rekli. Ovo prvo, ja? Dakle, kako sam ja doživeo? Doživeo sam da će to javni izdavač, državni štampati i gde zapravo ne vidim neku veliku razliku u odnosu na situaciju koju već imamo. Dakle, država već sve propisuje. Mislim, država odobrava preko svojih institucija plan i program, akreditacione uslove. Država propiše zakon o udžbenicima, formira komisiju koja to odobrava. Prema tome, država već sve te delove kontroliše. Ali mi imamo masu različitih udžbenika. Pa imamo, ali niko to drugi, dakle, nije to Liban odobrio, to je Srbija odobrila. Dakle, Srbija je preko svojih institucija i svojih komisija odobrila razne udžbenike. Naravno, udžbenika ima stotine. Sasvim je jasno da tu ima različitih grešaka, sitnih, i da možda neki nisu baš sasvim u skladu sa standardima. A to je dobar sistem koji mi imamo. Pa, taj sistem je okej. Znači, ne bih rekao da je sjajan, ali... A šta će ova inicijativa i zakon promeniti onda u udžbenicima? Osim što će ga štampati državni izdavač, šta će se promeniti? Pa ja mislim da neće promeniti ništa. Dakle, s moje tačke gledišta, ovo je dnevno-politička stvar i ima neke druge ciljeve. Nije ovdje cilj da se poboljšaju udžbenici. A zašto mislite da nije? Pa, dakle, ako je već sve propisano i do sada smo imali izbor... Pet izdavača je ponudilo tekst pod istim tim uslovima. Tu smo mogli da izaberemo i da kažemo, e, ova tri su dobra. A sada ćemo to da prepustimo opet ljudima koji su verovatno i do sada pisali. Ne možemo mi da nađemo nove. Ali će imati neki novi plan i program po kojem će pisati. Pa neće, jer ovde nismo govorili o planu i programu, već samo o tome da to bude izdavački poduhvat. Pa šta, oni će opet napisati isto. Dakle, neće se tu mnogo stvar promeniti, to će opet biti sličan udžbenik kao što je već postojao. A u stvari je sve krenulo od toga da mi o Jasenovcu u našim udžbenicima nemamo mnogo.
da ne kažem da imamo baš malo. Ali, znači, ja se slažem da ima mnogo stvari za koje treba da krivimo izdavača, ali to nije jedno od njih. Dakle, a koga krivimo za to? Ministarstvo. Znači, prvo je pitanje da li treba da krivimo, jel? Dakle, mi smo stavili šta su traženi ishodi tog predmeta, istorije konkretno. Dobro. Šta treba đaci kad izađu iz škole da ponesu sa istorije? To smo propisali. Jel država saglasna? Saglasna. To je to. U planu i programu piše toliko časova, uči se to, to i to. I to je u redu. Dobro. Onda neko na osnovu toga napiše udžbenik i opet ode pred komisiju. Kažu, u redu je, ispunjava sve. Dakle, nije autor pogrešio. On je napisao ono što će da prođe na konkursu. Pa dobro, ali sad čekajte, ako se sad vratimo unazad, ko je pogrešio? Pa, znači, ja prvo ne znam da li je pogrešio. Dakle, ja ne mogu da kažem da li je to malo ili nije malo. Da, iz ugla onih, da, razumem šta hoćete da kažete. Ali iz ugla onih koji misle da je malo, jer jeste malo, jel? Nijedan ceo čas se ne posveti Jasenovcu. Znači, ne mogu da kažem. Dakle, to nije stvar koja je na meni. Ipak su neki istoričari bili u komisiji koji su... Dakle, ljudi iz struke su bili u komisiji koja je pravila plan i program. I oni su rekli toliko toga treba da bude. Na ovaj način treba da se obradi. I to stoji u programu. Znači, ako to nije dovoljno, ajde da vidimo da li je taj program dobar. Moguće da nije, jel? Ali... Ako onda treba da donese zaključak da nije. Samim udžbenikom, pa mislim da to neće dati rezultat. Recite mi, dok ste bili ministar, ste tužili udruženje izdavača udžbenika za falsifikovanje potpisa autora koji se navode kao potpisnici dopisa upućenog ministarstvu tokom izrade predloga zakona o udžbenicima. Udruženje izdavača je bilo. Dobro, da, udruženje izdavača. Udruženje izdavača je napravilo tu peticiju i bili su neki tu potpisi koji su čudni. Dakle, neki ljudi za koje znamo da su podržali naše izmene zakona. Mi smo ih pitali, jeste vi potpisali? Kaže, ne, kao pretučujem. Dobro. Jel mi to možemo da... da kažemo i da tužimo udruženje izdavača, da. I dakle, kad smo videli da postoji nekoliko potpisa koji nisu autentični, mi smo naravno... Dobro, onda udruženje demantovalo i kako se to završilo? Iskreno budem, ne znam kako se završilo. Znači, od svih stvari koje su se tad dešavale, znači, verovatno mi je samo neko rekao, e, odbacili su ono, dobro, idemo dalje, mislim, da... Ne možemo da se zadržavamo baš kod svakog drveta. Pa dobro, ne možete, ali kada bi vas neko sad pitao, onako potpuno laički, ko to vlada tržištem udžbenika? Je biste to mogli javno da kažete? Ko vlada tržištem udžbenika? Ko? Pa... Jel niste sigurni ili razmišljate da li da kažete? Ne. Dakle, mi vidimo da postoje strani izdavači koji imaju više od 50% tržišta kod nas. Dakle, to nije. Više od 50 ili 70-80? Pa ja bih rekao sa svojim, sa firmama koje su kupili da je to, evo, gledao sam podatke pre neki dan, kaže 58% na osnovu ovih poslednjih podataka koje je objavilo ministarstvo, 58%. Sad, da li su oni kupili još neku firmu tu, ja ne znam. Oni štampaju najviše. Meni to više brine ne taj deo koliko će oni da štampaju i kako će reklamu da prave, nego što... roditelji i nastavnici nemaju više slobode da odlučuju šta hoće. Dakle, mi sada imamo po školama roditeljske savete, roditeljske sastanke gde razgovaraju nastavnici i roditelji šta da kupe. Oni nisu ni informisani šta su im opcije. Oni nemaju gde da pogledaju sve udžbenike.
Znači, čak i da tu postoje ljudi koji su raspoloženi da ulože vreme i da kažu, ajde da vidimo svi pet udžbenika koji su ponuđeni, da vidimo koji mi želimo da koristimo. Ma šta piše u njima, tako je, da neko posavetuje roditelje. To je ono čega nema u ovom zakonu iz 2018. A pa dobro, taj zakon iz 2018. nije baš ni mnogo toga promenio. Pa, između ostalog je promenio to da ne postoji obaveza izdavača da dostavljaju nekim regionalnim centrima i fakultetima primerke svog udžbenika da bi neko mogao da dođe, na primer nastavnici, dođu i izvade ovako sve predložene i da oni odaberu tu šta hoće. Dobro, ali suštinski je taj zakon, koliko sam ga ja razumela, trebalo da spreči podmićivanje, korupciju, monopol na tržištu. On je iz 2015. ovo je iz 2018. baš i ne. Mnogo vam hvala što ste došli. Kao roditelj, kako vi birate udžbenike? Pa, iskreno. Vide moja supruga i ja ne gledam uopšte. Stvarno? Dakle, ne interesujem uopšte šta su izabrali. Samo mani me toga, ne mogu da razmišljam o tome. A onda kad vidim... Što baš to? Što je odavde iz ovog udžbenika uči? Zar ne je bilo ništa drugo? Dobro, ali očevi su uvek ti koji nešto moraju da zamere. Tako da ćemo to, sve ćemo to na potpuno privatnu komunikaciju. Može. Hvala vam na gostovanju i hvala što ste došli. Pratit ćemo šta će se dešavati u narednom periodu. Pa se nadam da nećemo voditi ovakav razgovor da kao, eto, ništa se nije mnogo... Sad jednom je mnogo bolje. Da, pa možda i hoćemo. Ajde se nadamo da hoćemo. Hvala vam mnogo na gostovanju.